I pozdrav svim svojim, mislim da iskazujem, okej, okay. I pozdrav svima ljudi, moj Dejan, i evo sam ovdje, kao što vidite, danas igramo Hunger Games ili Destroyer Games na Badlineu. Znači, samo malo, fuck, šta je bilo, ne razumijem. Fuck, nisam uzeo najbolji item, bio bi full iron da sam uzeo ovo, čak je bila i sekirica koliko sam vidio, ali nisam siguran. Znači ovako ljudi, u današnjem klipu ćemo da pričamo o svemu i svačemu, znači, imam i dobrih i loših, mislim da nema loših vesti. Sve vesti koje imam za danas su predobre vesti i stvarno sam jako sretna zbog toga, znači, konačno je završen, prijemni i konačno ću moći lepo često da uploadujem. I počeo je naravno raspust za mene, mislim mi smo na raspustu smo već skoro dve nedelje, možda i više, ne znam tačno koliko, ali dosta smo već na raspustu, samo što smo morali da se pripremamo za prijemni i da, znate već da se pripremamo za prijemni, to je to. I konačno se sve završilo. Sada ću da imam ceo letnji raspust predamnom, kako da kažem. I možete očekivati uploada kako je i bilo, znači u nedelji jedno 5-6 klipova. Ne vjerujem da ću raditi svaki dan daily, zato što sada je počeo raspust i pola raspusta skoro ni neće biti kući, zato što znate već kako je to na raspustu, družite se sa društvom, idete na bazen, zezate se i tako. I zato ću, stalno ću naći vremena da snimim klip, zato što ipak ceo dan, što da radim ceo dan. Znači, bukvalno imat ću dosta vremena da snimim klip, samo jednostavno da imam motivaciju. Eto, da biste mi dali motivaciju, ako vas ne mrzi svi koji gledate ovaj klip, lajkujte ovaj video, pa možda ako budemo skupili neku određenu, da kažem, sumu lajkova, onda ćemo snimati možda i daily. Zato što mi to daje najviše motivaciju. Najviše mi daju lajkovi i pregledi. Pregledi ne baš toliko. Mislim, pregledi ono, znače više nego lajkovi što se tiče, ne znam, jednostavno meni lajkovi, nekako kad vidim lajk, znam da je neko ušao u klip i kliknuo button. I to me motiviše i ne znam. Inače, igram Disguise-o. Na streamu sam skontao da ima Disguise na Badlineu i uopšte nisam provalio pre toga da ima Disguise. Stalno sam igrao undisguise-ovan i svi su me targetovali. Ovaj lik nas nije vidio. Ha? Možda i jest. Nije. Ok, mogu bi da ga napadnem. Mada neću, imam još dosta toga da kažem. I zaboravio sam u prošloj epizodi, znači ladno sam zaboravio da se zahvalim za 8K. Ne mogu da vjerujem da sam to zaboravio, ali šta sad radimo. Zahvalio sam vam se na fanpage-u i zato sam zaboravio. Znači, ljudi, stigli smo 8K, sad imamo 8 i 100. I eto, ne znam šta da vam kažem, najviše da se zahvaljujem koliko god mogu. Ok, možda ste primijetili da streamujem daily. 5 dana, 4 dana sam već daily streamovao, ali juče sam morao da, nažalost, ugasim stream zato što da li ovaj lik zna da sam to ja? Možda zna, možda ne zna, ne zna. Znači, juče sam morao da ugasim stream zato što su mi došli gosti na pola streama. Čak nisam stigao da odigram ni UHC, nažalost, ali šta da radimo. Sad ćemo da ubijemo ovog lika, ili će možda on nas da ubije. Ne znam. Ok, poli smo Gapple. Lik je mrtav. Oh fuck. Samo da nisam pobjegao da pojedem Gapple, ubio bi ga. Oh fuck. Oh fuck, ovo je tim. Oh shit. Sad ćemo da crknemo, ali nema veze. Možda ako vidim da je kratka epizoda, možda i nastavim. Znate onako, još jednu epizodu. Ali u ovoj epizodi sam rekao baš stvarno sve što sam želeo. Zahvalio sam vam se za 8K subscribera. Rekao sam da ću streamovati daily skoro. Ne skoro, nego ću streamovati daily, nema veze. I da imam i da nemam vremena, naći ću vremena za stream. Ali zato neće biti baš često YouTube klipova. Ali meni je zanimljivije da streamujem, a i vama je zanimljivije da gledate stream, zato što ipak uživo i možete da igrate sa mnom, a to svi želite. I ne znam, vjerovatno ću da... Samo malo.
Hoću da pokušam da ne umrem, ali znam da ću umreti. Tako da, ljudi, to je bilo to streama. Znači, sad sam se navikao na stream i... I zato tako pričam, nevidno. Znači, ljudi, to je bilo to klipa, nas su uživali. Sada očekujte više klipova, zato što konačno smo na raspustu, položio sam ispite, sve je cool. Ova epizoda je bila je veoma kratka, oko trajala je vjerovatno jedno 5 minuta, 6, tako nešto. Ne znam, ali nema veze, znači, eto, očekujte više klipova, više streamova i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ne zaboravite da lajkujte ovaj klip, komentar, share, subscribe, naravno da posjetite moj Twitch kanal i da se da followujete zato što i da lajkujete naravno Facebook stranicu zato što ćete tamo naći baš sve najnovije vesti, bit ćete updateovani o svemu i eto, to je bilo to od ovog klipa, mi se vidimo u sljedećem klipu. Svi koji ste pogledali ovaj klip, lajkujte zato što mi veoma znači i vidimo se. Pozdrav!